najveće rumunske gimnastičare. Kaži mi ko. Kad spominješ cijelo vreme šta si ti najjači, ovo ono šta ne spominješ šta si dobio po pički u ringu u prvoj rundi, jebote. Od onog šiptara. Opa, pa zato što sam dobio pare za to, mentolu. Pogledaj. Pa nisi da to sam vidio. Ja sam gledao vidio. Čekaj. Ti si u prvoj rundi pao. Evo, ja sam vidio. Evo ovako, ne, legenda, ljubite bra. Evo ovako, ja sad pristajem. Šta imaš ti u Zagrebu? Ja šta imam u Zagrebu? Kuću, stan, kola, šta? Imam, tata mi ima stan, nemam ništa. Evo ovako, nek proda tvoj tata stan, koliko vredi? Pa nemam pojma, točno, iskreno. Od prilike. 100 000, 100 000. Vredi 80-90 000, malo više tako. Daj mi udriša, mare. Neću, zašto? Udri, ja padam odmah, sve zakažem, ali Kićanoviću. Kićanović, sine, pa možeš tako, da me bije? Pa nije tako izgledalo, pa, da ti kažem iskreno. Pa kako da izgleda? E, mi joj smo ovo namestili, udri me. Pa ne može tako. Al Capone je seo i seo mu glupi brat. Dobro, slušaj neka, sad ovo, slušaj da naročeno, sad ću. Znači, kim ti si, ja ne ti Brate, zašto sam ja ovdje? Pa zašto sam ja ovdje? Milane, zašto sam ja ovdje? Zašto sam ja ovdje? Za kikiriki. Gdje ja spavam i gdje se kupam? Možda od vas 30 dana... Alo! Možda od vas 30 danas neko nije opro bunju. Ušao je... Gledaj, i otiši ste u bazene, ali tako? Tiki, nemoj mu zameriti. Ne. Ma, on je brat, bre, pusti. E, brate. Što veli da zameriti? Idemo kratko da neko ane, vratit ćemo se brzo. Ja vidim da on ne struže pored žene. Ćao, bre. Neći, bre, u kuhu. U vašem DM-u 15.